Odbojkaši Niša zacrtali su jasan cilj, povratak u elitni rang takmičenja. Za sada manje više sve ide po planu. Sa čela tabele predvode prvoligaški Karavan. Zadovoljni smo trenutnim stanjem, nismo prezadovoljni. Znači, samo da je jedan od te dve utakmice 3-2 otišao u pobedu, bili bi prezadovoljni. Ovako, odvojile su ekipe borca iz Starčeva i Niša, koji su trenutno to na deobi prvog i drugog mesta koji vode u Superligu. Tu je još ekipa iz Smedereva koja predstavlja neku konkurenciju. Znači, od te tri ekipe su najozbiljniji kandidati za ulazak u viši rang. Nišlije su izgubili dve utakmice, ali su i sa njih upisali na svoj konto po jedan bod. Minulog vikenda su sa 3-0 savladali Dubočicu iz Leskovca i učvrstili se u vrhu tabele. Do prvenstvene pauze ostale su još dve utakmice. 10. kolo isto igramo kući protiv Pazara i 11. kolo taj veliki derbi Borac Starčevo i Niš, koji će da odluče verovatno i ko će na polusezoni da bude prva. Pred odlučujuće duele u ovom delu prvenstva trener Svetozarević na raspolaganju ima sve igrače. Bilo je promena, neki su otišli u inostranstvo, neki druge superligaške klubove, neki bilo je promena, ali najveća stvar što raduje da je od ovih sad igrača ovde na treningu se sedmorica igrača će da učestvuju na juniorskom takmičenju, na završnom takmičenju ove godine. Znači da ima tu je pet naših momaka, jedan dečko je sa strane, znači da tu ima i dosta naših mladih igrača, da oni treniraju, napreduju, koriste ovu šansu. Naravno da smo doveli i neke iskusnije igrače da pomognu, tu su i naši igrači koji su ostali i od prošle godine, tako da ekipa ima i zavidan kvalitet. Lepo se trenira, dobar je rad, dobra konkurencija, ima i mladih igrača, ima i malo iskusnih, kvalitetan trening i kvalitetan sparing, utakmice pokazuju da smo na dobrom putu. Naredno iskušenje ekipu očekuje već u petak kada gostuje tim Novog Pazara.